Porodica Svirčevi Strepe bavi se ratarstvom, rade oko 700 jutara zemlje. Od poljoprivrede žive i u taj posao uključene su tri generacije. Mladi Aleksandar odlučio je da nastavi porodičnu tradiciju, a nada se da će i njegov sin ostati na selu. Plug smo dobili, povraćaj 50%, uzeo sam navigaciju autopilota, 50% traktor, znači svaka čast za to. A najveći problemi su, ima zarade, ali je jako veliki rizik. Ne daj Bože neki grad, suša. Nakon obilaska imanja, ministar je razgovarao sa ratarima iz tog mesta. Upoznao ih je sa aktivnostima u narednih nekoliko meseci, pre svega konkursima namenjenim mladim poljoprivrednicima, kao i mogućnostima za kupovinu zemlješta. Ono što je ratare najviše zanimalo je cena suncokreta. Danas smo pričali o cena 31 koja je bila. Ja očekujem da ona bude još nešto malo veća, ali znate kako, ja šta god da kažem, neće biti dosta. Ja mislim da ova naša industrija uljarska ima dobru perspektivu i da su dobre tražnje. Mi, mogu sad da kažem i zvanično, da smo mi ispunili kvotu za izvoz suncokretovog ulja za Tursku po bescarinskom režimu. Znači sve što smo imali kvote, sve smo prodali. I to su stvari koje mogu da guraju jedno tržište ka napred. Vršidba suncokreta počela je pre desetak dana, a poljoprivrednike trenutno brine da li će povratiti uloženo. Za razliku od ove 27 koje nama nikako nije odgovarala, ja se nadam i mi ostali koji smo bili tu za stolom, se nadamo da će to biti ipak negde 34-35 dinara ta neka otkupna cena koja bi nam pokrila sve troškove i ostvarila neku malu zaradu. Kovačica je poljoprivredna opština i to im je glavna privredna grana. Nadležni kažu, pomažu koliko mogu. Pomažemo udruženja, odlaske na sajmove u inostranstvu, edukaciju i ono što je definitivno budućnost jeste udruživanje poljoprivrednika i jedna ozbiljna edukacija na tom polju. Ministar Nedimović očekuje dobre prinose, pre svega kukuruza i soje, i smatra da će na kraju ovo biti dobra godina. Sa druge strane, poljoprivrednike kao i uvek brine neizvesnost kada su cene kultura u pitanju.